još sam dolazi, ja gledam onda po, po onom... Ja bili do šest, najveći talas. Vode, sad. A, spalo je 10 centimetara. Jer ono je, ono je, znači, koliko je, ono je vlaška Matović. A njemu, je li njemu nešto falilo? Što se nije? Izradili su sve, ja mislim, možda pila neka samo, a izradio u kutniju svinje i gove i one. Taj FIFA je malo prodan da vadio svinje. Znači, koliko ono, ne vidi se onda, znači, ne može priđe što nam onaj kanal, čita u jezeru, svi one bare radove, ono, sve ono u jezeru. Vi, jel imate neku štetu? Imamo. Ovde dole? A tu dole ne. Pit. Je li vama dole? Njemu ni. Tamo pa i ne ide. Vete, nije od naših planina ovde. Ne, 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 od ozgo sve. Da, da. Ovaj, a druga stvar, đubreta je toliko pored. Ovde nema bedema, banje dobe, znači, to je... Probio ima ko sajčiće i sve to. Zato što nema deko? Bedema. Mama, kad je poplavilo vam ovaj deo? Ako ja ti pumpam, će pa lijeko električno. Pa je električno, ali... Ali potrebno se raskopiće... Da se da... Kompresorom iz duva. Maline sve dobe. A ako se povuče za 24 sata, neće. Prošle godine dva dana meni bilo. Ideja je bila, dva dana, nije imao ništa. Mada ne bi ni valjao. Morava pa još uvek pod kontrolom sad. Opet je koliko toliko zaustavio. Ali nije još puštena brana od ozga. Sam pobegao sam u penziju. Radio. Bio sam dosta. I ovamo nije dao nešto, znate, da ovaj kanal, da se... Da, to su naša posla, znam. Jeste, i ovaj stanu radite. Ali ne, a to su naša posla. Da, znam, to ti ona... Pa rekao bi da vi malo poselimo ovaj stavljaj da se povlači. Slušaj, Milanko, ja stvarno dovlače ovi tamo dosta Kosavičića. Kad to zatvore, ovamo će da stane Didriš. A gde je Kosavić nije bilo? Uči. Plenko, dajte mi... Ne, ali sad nije. Sad nije. A, nema, nema gore. Znači, samo nadolazi, vidim, vidim po onim prozorima, onda dole onim, onim rešetkama, vidim kako je nivo. Ma bre, nadolazi, grdna voda nadolazi, mnogo, u odnosu na jutros. Polomeru damo. Ova kova, ali ovi jedan mi ti sunce, imaš da na YouTube. Pa ovi smo mulak pasata. Ode. Nema ništa. Šta ti je? Nema ništa, dok plato i smo oni su. I onda kamion za kamionom stizo. Ja mi je. Vik je ostao i četiri svi.